Sused, kaj su to sve vama dopelali? Kak vidiš? Vam je morti treba pomoći stovariti? Ni treba, fala! Mi to ajn cvaj napravimo. Kaj veli ste, sused? Ih je vormeš lijepo zavideti, ha? Je, ko zna, zna, tak je to. Imate prav, sused. Jeno je znati, a drugo moći. Daj se ti Vutov Putića imaš z očim. A im je kombinat kredita dao. Da nije besni od predi imel v žepu. Slabo bi zoti mi penezi takovu štalu zdigel. Prav, teteci Nober veli. Kapital, kapitala leže. Zato se onaj koga nema mora drugač obraćati. Zna, Rigica. Zna. Dečite, Tomek, dečite tam za ono buho. Odi, odi ti, odi ti. Kaj su to za telići, draž? Ih je kombinat poslal besnomu kak ti na dohranu. Pak toliko. Bog besni nekakovog cirkusa dela. Ovi su ljudi fakat ponoreli. Kaj mi dosti posla, se kani u čistam zatrti. Im je to sila, reči. Kolik toliki svoji zemlji si još tega vraga na vrat nakopati. Je to takvu čoveku. Čim više ima, više bi štel meti. Živjeli mi kulec. Dobar dan, gospodin veterinar. Kako ste? Je li sve u redu? To bomo stoprom vidjeli za 3 mjeseca. A, bez brige, sve će biti dobro. U početku je malo teže, ali kasnije... A, nafćani smo mi na delo. E, ajde da vidimo teliće. Izvršimo vitaminizaciju i dati im piperazin. Tak, tak. Pa to je ljudi pravo bogatstvo. Im nisem jalna, Božo, čuvaj. Ali kaj nemaju morti dosti bez tega, im još više treba. Meme, lanjske lete besni samo za seme 6 milijoni povlekel. A koliko bu pak vezdrnu? Bome še meni sajeno. Če neše oče čudaj delati, onda nek čudaj ima. Tak veve liša. A potlom, pa kaj si nemela čuti kak ti vragi smrdi, se to ne da zdržati. Kaj bi, pak znamo kak je steliče, ne? A, znaš, figu. Da znaš bi se druga čritala i ti i si drugi susedi. Van ti gadiš deraju ribu ili tako nekako. No, no, pak smrdiju kak 100 kugi, još gorše. O, ti gadi. A, se slobodno moremo svi oceliti od ovud. A mnaj reči, tak to smrdi. Dobar dan. Bog, sedi sam. Se neka čuje da pobesni, na svakom teliću po 100 jezrač čistoga povleka. Kaj bi to moglo biti? I to ide po kilaži. Koliko budu nabrali, toliko budu dobili. A kdo bi bil nekda rekel da bu jedan Đurko Mikulec postal najveći gazda u Krumlovcu? Formeš je. A, čuda ja držim do tog bogatstva. Veter popuhne i pak je niko i nikaj. Mene, prav za prav i ni briga koliko besni ima penez u žepu. Ali je istina da je Zotim i Telić i celo selo zasmradili. To po mojemu ni higijenski. A je fakat tuna da Telić i tak smrdiju. Smrdiju, kaj ne. Celi i nebre drugačnik smrdeti, kaj se tu more. Če bi se svi susedi složili i rekli halt, mam bi vun druga slika zišla. Delaš, Dudek, delaš. Tak, tak, pomali. Bog, Drašek. Dobar den, tetec. Kak ide? A, tak, tak. Oj, malo sin.
Kak se kaj čutiš? Dobro, detec. Me tu i tam križi preseče dok ovak terha zdižem. Ne. A dihati? Moreš dihati. Pa kaj ne bi mogel? On koji zavi dihati ide u Hrastovic, pod zemlju. Su meni ni bedastoće na pameti. Me pitam kak čovek čoveka. Moreš ti u tom Đurkijevom smradu, u toj gnojšćini dihati kak spada? Ve. Pa mi se vidi da morem. Ja, to se tebi samo vidi, draž. Ti si, koliko je meni poznato, nimel prilike po bolnicaj hoditi. Nisam, tetec. No viš, zato se ni ne mreš razmeti u medicinu. Kaj ti na priliku vidiš tu okoli sebe? Pa vidim škednja, regicu. Tak, vidiš škednja, regicu. A v zraku? Kaj vidiš v zraku? V zraku? Ja u zraku ne vidim nikaj. Ne vidiš, se razme. A medicina viš vidi. Da bi ti imel takve specijalne sprave, takve po bolnica i držiju, bormeš bi i ti si kaj tu okoli sebe videl. A kaj to, tetec? Bormeš lepe stvari. Bi videl na priliku čudaj, čudaj, mali, mali črvekov. Pa tu, okoli sebe. Je, ti po istini povedam. Na milijone ih jega, no vdehni jem put. Ve, da si vuse zraka povlekel, si mam i te črveke povlekel. A ti su črveki, če te baš zanima, čisti betek. Mam najte, tetic. Je, je, draž, a taj ti se betek viš tam v Đurkijevoj štali leže. Metelići. Se razme. Isusi. No, moreš i ve reći da nikaj ne čutiš. Pak... No, vdehni, pak buš vidjel. No, kak to zgledi? A mi se vidi, da mi se nekaj malo kak ti nosu zadivle. To sem štel čuti, draž. Leć, kakve stvari stojiju, nam je sima zbetežati. Se tebi morti hmira, a? Za ve, još ni. A to ti se viš piše. I tebi, i Regi, i sima nama. A zakaj to ti meni reči? Zakaj bi mi predi reda išli pod Hrastovečku seču? Zato morti kaj besnom i njegovoj klari nikdar ni dost penes. E, tak nekak i je. Bok, Regica. Kaj je? Ste nekaj trebali? A, niš, čistam niš, Regica. E, tete, samo za zdravlje pitao. Za kakšno zdravlje? Em si ti ni nikako betežnik. Pa, za ve, još nisam, Regica. Ne, ne, neći. Se u toj gnojštini ne da žive, tak je. Ja, to nije moj kapric. Me razmi, Martin. Da sam samo ja u pitanju, nikom niš. Ali celi narod je napeti. Koji narod? Em so pišpek i dudek prvi susedi. Pak se nikaj ne buniju. A kdo ti veli da se ne buniju? Em su se tu i oni potpisali, kaj ne vidiš? Pa gve. Greta, daj gemišta. Meni ljudi ni prihiži zdržati od tog gadnog dihalja. Ke vraga zmišljaš? I kaj se ljako ima blago smrdeti? A zaka mene nikdar nikaj ne smrdi i ne smeta. No, ve se je pravi javil. Da ti imaš nosa kak čovjek ne bi bil šinte. Smrdi ljudi, v gruntovcu smrdi, ali ne mi kučeva štala. Kaj zo ti misliš reći? A, čudaj se tebi splati govoriti. Če ti matula, kak ti odbornik, ne vidiš da je besni zotom štalom fakat problem v seli, onda ti morem reći da ti ne živiš s narodom. Bom vas ja pital, če u selo zaraza dojde. O, daj, Franc, kaj napuhavleš? Kakva zaraza? Od čega? To bi inšpekcija rekla. Stručnjaki naj to povedaju. Tak, tak, stručnjaki naj povedaju. Mene zanima,
Je li mesni kani po pitanju Đurkijeve štale nekaj poduzeti ili ne kani? A kaj bi ti, cinober, štelo? Da idemo u akciju protiv kooperanti? Em, razmi, da je robna proizvodnja jedini izlaz za selo. Vredu, vredu. Če neće mesni, onda bumo mi sami zeli stvar u ruke. Prestanite s bedastoćami, dečki. Samo za bada vreme tratite. A, to se bo još vidlo. Zakon je u državi za sve jednaki. Nema više gospodskih i selskih nosi. Če nekaj smrdi, smrdi v gradu i v seli jednak. Kaj tu študiraš? Nikaj, Regica, nikaj. Boham samo, kako ovi Đurkijevi telići smrdiju. Kaj se tu ima vohati? Šta le od naveki smrdiju? To je, Regica, ali ovi telići, znaš, jeju ribe. Pak je od njih v zraku se puno malih črvekov. Takšni te vraži črveki okajaju. Cinoberove bedastoće poslušaš. Se to jal dela, nikaj drugo nek jal. Rega, cveti se lanec pod noge zaplel. Mam, dojdem. Ti se draž, bu te stvari naj nikaj tikati. Mi smo letima živeli s Đurkijima v slogi i poštenju. I zakaj bi vezbok radi nečijeg jala i bedastoća rata meli? Si me razmem? Ja razmem ja tebe, Regica, razmem. Al kad se meni nosu zbilam neke zadevle. Če ti se kaj v nosu zadevle, si zemi robčeka, pak si ga obriši. Rega! A, sem rekla da idem! Imca! Cila! Imbra! Cila! Šta je? Ti besno mi je inšpekcija. Kaj sem ja rekel, sunčece mu presvetlo, zove i druge susede fika. Fletno, fletno. Kaj vi tu meni vaše paragrafe pod nos rivlete? Pokažite rajšiće morate v kojem to zakonu piše da seljak ne sme teliće držati. Daj vi zakon meni, pokažite. Nekak se besni jako zritavle. Bu vre njega inšpektor prišarafil bu, neju se penezi prek naši nos izgrtali. Kata, daj zovi Draša. Vi mene, drug Mikulec, nećete razumjeti. Nitko vama ne brani držati stoku. Ali potrebno je da kod toga budu zadovoljeni svi higijenski uvjeti. Em sam ih ja zadovoljil, se, vam tu nutri piše, tu. Nemojte, drug Mikulec, nemojte. Pa ljudi se tuže da im iz vaše štale nepodnošljivo smrdi. Kaj smrdi? Komu smrdi? I još bu na kraju rekel da ne smrdi. Tako piše u tužbi. Pitajte susjede. Kaj ja imam njih pitati? Po njihovem bi ja moral biti bogec i cvet je saditi. To bi njima pasalo. Samo vas ja pitam, kaj bi onda narod jel? To vas pitam. I olice na kiselo i restane klinčeke. Bum morti parfeme delal, kaj bu figi frkačevoj i ovakovima niš koristi, lepo pod nosom dišalo. Kdo je niš koristi? Kaj ti mene olajavaš? Prosim, drugi inšpektor, bi ja slobodno neke rekel. No, hopi. Su tu, glečte, prvi susedi, gazda Pišpek i Katalenić, pak samo njih pitajte za mišljenje. No, Pišpek poveći drugu inšpektoru. Meni smrdi, ne brem druga će reći, smrdi mi, ne. Samo su doveno vih takve stvari fletno prepale. No, poveć i ti, Draž. Se hoćeš zadušiti od smrdećine, ka ne? No, Katalenić, reći sad drugu inšpektoru. Je, teško je to reći. Sem baš prehlađeni. Vam je on malo srameći. No pak slobodno rečeš drugu kak se čutiš v tom smradu. Ti ne ju nikaj zamerili. Ve, baš ni najbolje. Fakat je tak. Kaj lažeš, Dudek? Kaj lažeš? A kaj bi lagal, kaj? Zakaj ti tu napadaš čoveka? Draž! Draž! Ti mu dojdi! Idem, Regica. Idem, ja moram iti. A kam na jem put? A me posel čeka.
Stave, Meliću, ti drugi inšpektor, kak stvari stoju. Su si mišljenja da to niza zdržati. Je, čovjek ne mre prozore otprti od smrada. Na vlastito dvorišće ne mre ziti. Vi čovjek tu i tam kakvog prijatelja ili rodbinu iz grada pozvala, ali od sramota ne mre. Ve su se prave firme javile, ve, gnojština vam smrdi, jeli? Figo, naši penezi vam smrdeju, to je. Kaj laješ, bedastoče? Da očemo bi mi mogle tulike teliće meti i više. Mogle bi, mogle. Samo će bi nešto namjesto vas delal, lenguza jena. Kaj? Ti boš nam zmišljala ti? A kdo ti je lenguza, kdo? O, čaprnica ti jena, boš piglin se raše pogleć. Kaj je? Bun! Bun iz mojeg dorišća! Zabadam se, zritavleš! Nikaj ti tvoja krika ne pomogla! Rastirali bomo mi tvoje teliće, buš samo vidal! Dobri dan! Dobar tekšili! Hvala, hvala! Kaj je Julči, kaj je novega? Imate brzo ja, evo. Ranjo Ožbol. O Božek moj, kaj bi to moglo biti? Je morti od Štefeka, ha? Daj, Katana, toči čovjeku čašu vina. Tak, tu potpišite, prosim. Tak, tu. Ma. A, znate si, spite jedan. Dobro, dobro. Tu. Tu. Aha. Fajn. Onak. Zbogom i hvala. Zbogom. Bog, Julči, Bog. Kaj je? Uma bara su hmarali. Amnaj. Lovrenčekova bara. Bara umrla s provod petak u 4 sata, Štefina. Petek. Pak to bi bilo kak ti denes. Je, yeah, denes. A buš morti išalo. No kak? Polnevi vlak je odišel, a šestak je za sprevod prekesni. A mi baš lijepo kaj nikog od nas ne polek. A kaj se tu more? O, bogec kumek. Kaj bube on stvoril? Ovak je ni mogel z mesta. A kak nek stopram bez žene dura? Zutra je sejem uvirio. Bi bilo vredno vidjeti kak tam cene blagu stojiju. A man bi mogli navrnuti i do Štefine. Da čovjek ne reče, je. Bi se kumu znam lipo vidlo. Mus put koje jajci tak nekaj odneseš. Se čovjek za sigurno do kraja strošil. Dene se bormeš sirotinji, nikak ne splati ih mreti. A kam si se spravil? Mam dojde nazaj. Idem prek Dudeku. Si nekaj mislim da ga sobom zeme. Je to i v redu. Em je pokojna bara s Katalenići bila takaj nekako v rod. Če more biti kupim kakovo blašće v uvirju, mi ga mam dimu dotira. Dobro. Kaj vi mislite, tetic? Kak to mu na koncu zišlo s tim Đurkijevim telićima? A kak bu zišlo? Bo ih moral proć dati, kaj drugo? Meni je nekak i tak malo žal. Škoda tak lijepi telići, a i za štalu se je čovjek strošio. Da je to tebe briga. Ti je morti Regica kakvog stroška na put dala. Neka malo. No, pa onda zvak. Neš mi vjeroval, će ti velim, da sam još nigdar ni bil pri Štefini na domaji. Pamnajte. A rodbina ste i križovati kumik te. Je, je. Smo kumi još od onda da su živeli u našem kraju. Pri barinim starcima, hrgarima, ne? A. Je Štefina bil u hrgarevu hižu kak ti priženjen, ne? A med svoje picoke se vrnul stopram gda mu je japa mrl.
a ni s Barinim bratom Joškom se baš nije slagao. A se onda znači dugo niste vidli. Letina. Baš je to bedasto. Nigde se ni mogao slobodnog časa najti. A ve, čim je nešto hmrl, mam sem puta zrihto. Ja to mislim zato, kaj ti žalost nekak više poštujemo, nek veselje. Tak bu. Tebi draž, Štefina, dojde rod prek Helapovi. Zaprav Hrgarovi, ne? Je, tak je. Pokojni Lovra je bil, bari kak ti im, Vujčak, a regi pak Pečak. Da, ali se mi s Hrgarima baš nismo preveć parili. Je, su Hrgari jako držali do sebe. Su bogatuni bili, ne? A u gruntu im na daleč ništa nije bilo raven. To se fina, kada je došao put u hižu, je imel, kaj nek ti velim, 10 prsti i 5 hrpi na turu. Su zato starci bili proti te ženitbe. Sirotinjo, i Bogu si teška. Štefina. Bok, Štefina. O, to si ti, Franta. Ko bi se tebe denes nadal? Zdravko. Zdravo. Sem nije mogel včera dojiti. A nikaj. Pa onda? Kak si kaj? Si mele čuti, ne? Žalost. Je, žalost, Štefina, žalost. Al kaj ve moreš? Morti je tak moralo biti. Morti? Ko ti je ovaj? Ovaj? Draž Katalenić, Dudek. Joške Katalenića, zvonara pri Svetem Antunu, sin. Cinkuš smo mu japu zvali. Se ga vez misliš? O, tak. Moja je žena Rega s vašom pokojnom barom pravi rod. Prek Hrgarovih. Zaprav Helapovih. A Helapovi su pak bili vujci Hrgarima. O, to... Tak, mislim vas. Ste gruntove zdohajali. Je, to je bilo negda. Aj. Nak... Date si senite, kaj stojite kak drevene morje. Tak. Je, tak je to tak. Na bokta ti se zlo dojde. Umu si kupicu vina spili. Pak ve.
Bog, Franta. Bog. Bog, Cinkuš. Draž. Andrija se pišem. O, ja, tak sam mislio reći. Bog. Bog. O, viš, sem se vez mislil, mi je žena nekaj stroška zapakirala. Pak veli, bu čoveku treba. Kobase, sireka, dva, tri jajčeka. Viš. Ja znam ja. Kaj to znači s prevoda hviži imeti? Bi to i jačeg gazdu na zajcu riknulo. Zahvali kumi Katina Dari. Lijepo je kaj se žena brigala. Ali više. Moj Franta, meni ti svega tega ni treba. Dugo se nismo vidjeli, pak nisi vpučeni u moju situaciju. Ja ti ve, moj Franta... Zlatna jajca nese. Kakve liš? Zlatna jajca ti je nese od čistega zlata. Teško je to bez žene ostati. Teško. Pa kaj je to? Kako vas je to stikla? Pazi. Da ne potereš koju. Viš, o tomu se i dela. O čem? O glajži? Su to ni glajži. Su to slika. Su to milijuni. Te tak veliš. Gleć, Franta. Ti je jednoga vuzma pred koji 5 let. Moj treći sused, čas je urina. Pisanice farba. Pak je došel jedan novinar, gledel malo i rekel. Čoveče, pak to je čista naiva, kaj vi čekate? Ja, baš tak. I mam je prehitil urinu s pisanic na steklo, putil ga, tako se te hamulije. I ni čuda je prešlo, počeli se vučesi u hižu lepi penezi cureti. A ja, da sem to videl, sem rekel sebi. Če more, Jurina more, Bormiš i Štefina. I viš, tak ti je to počelo. Redu, nemam ja nikaj proti. Ja bi, ve, moj Franta, če bi baš štel mogel 10 vagone ovakovi jajca kupiti. Verujem ti, Štefina, kaj ne. A kak bi bilo da si ti još malo prilegneš, a? Si zasigurno jako truden, arestovanje, Karmine, sprevod. Samo ti leži, niti treba gledati na mene i Draža. Ste ni samo vi u pitanju. Za denes mi se moj menedžer najavil. Oj, za poselje vreme. A kaj z otim steklima prav za prav delate? Prodavljam ih se razne. Kaj pri vas u seli još će ne slikaju. Je, tak, školarci. Sam ni to mislil. Nek prave slike naivne za tržiti, ne? Ja hodim od časa do časa po sejmi, ali sam ih još ni vidio. O, ljudi divi živite. Kaj nikad ne čitate novine? Pak ta stekla idu u Njemačku, Italiju, Švedsku. Em ti vam u Ameriki buš našel.
Je, je. Sem imel nekaj začuti, da tam ljudi nemaju dosti glajži, pa ki hodiju k nami kupuvati. Bokčija, kaj će? Je, tebi je do norčenja, vidi. Al ti po istini velim da oni takovega kaj nemaju u državi. Švabi su se na priliku spraksali u tehniki, nikaj ne velim, čast. A mi smo pak zato dalše dotirali u naivi. Ili, kak neko i veliju, u primitivnosti. To je sigurno menedžer. Je, napred. Samo si vi sedite. Dobar dan, majster Lovenče. Dobar dan. Kak ide? Da, čul sam da vam je žena umrla. Moje saučešće. Hvala. Hvala. Imal bi s vama ja razgovor obaviti? Samo dajte, su to moji rođaki. Dobar dan. Dobar dan. Kao prvo, kak stoji zdravskim ribićima? Su gotovi? Jesu. Tu, u paketu. 7 komadi. Jel ćete pogledati? Nije potrebno. I drugo, zapišite si. A bum pamtila. Trebam još 5 zdravskih ribića istog formata. Mm. 5 plače majka pod raspelom i 3 velika stakla sumrak nad podravskom ravnicom. Možete mi to isporučiti do kraja drugog mjeseca? Je. Budemo vidjeli. Evo, ovdje je 6 miliona akontove narudžbe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A ostatak dobijete drugi tjedan. Vredno. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest. Dakle, dogovoreno, Lovrenček. Ja, ja. E pa onda, sliđenja. Sliđenja. Zbogom, gospon. Sliđenja. Je li ja to senjam ili? Pak ti, Štefina, za istinu neseš zlatna jajca. Isuse, kisuse. Pak ja tolike peneze letima ne zaslužim. Je. Krive posle tiraš. Nek, dečki, da si gotne moja pot. Bok. Bok. Samo ne moram sebi dojti. A ja misliš moram. A to mi nikak ne ide v glavu. Tolike milijone z obločnih stekli vun leći. Da vam po istini velim, dečki, v početku je i meni to bilo čudno, a potli sam se privčil. A zakaj si četulike peneze služiš još je na veke na seli? Zakaj ne ideš u grad? Pak bi ti mogel u samom centru Zagreba palaču zazidati. Moram, ali nećem. Viš, će se kdo od naše branđe po gospodi, mu mam posel ne ide onakak spada. Ja samo u toj bokčiji moram pravdelati. Amnaj. Tu, u to. Ja, ja, baš tu. Predi nek sednem za steklo, se mora malo po
gruntu sprejti, zemlju pogledati, svinje obiti i štalu navrnuti. Če sad to ne napravim, imam pemzli nekam Bogu zapinja. Gleć, jedan stručnjak, mam na steklu vidi, ali slikar hodi po štalaj ili po asfalt. Ja. No, si ve, malo mojega spijemo. Daj čaše, draž. Viš, to sam si bar udel na stekle. 10 dana predi nek je bogica mrla. A koliko bi ve vredila? Joj, ja baru ne bi dal v kraj. Ne bi dal pokojnjaču. Spod 5 milijona ne bi dal. E mi je to uspomeno. Čuj, Štefina, je kumica bila jako betežna. Kako se zeme srce, znaš? Zake pitaš? Mi se žena fest natečena vidi, bez prave fazone. Je, fakat, nekak nabuhla. A tu? Pa mi je bara u naravi bila čistam drugačka. Ogledal sam sliku delal sam i tak videl. Odgleda sam slikar, ja se nekak drugač vidim. A dobro, Štefina, dobro, nek ti bu. Glavno da ti sebi znaš život vrediti. Ej, če bi ja mogel tak, bormeš ne bi imel nikaj protiv. Si čovjek, bomo rekli, sedne populne pred steklo, pa kveli. Denes mi baš nekaj milijonček treba, pa bom tu ovaj vulek nafarbala. Ne, čistam tak, kda bi ja na peneze mislil. Stručnjak bi to mam videl na moji sliki. Zato ti vidiš, takov posel more delati jako naiven čovjek, komu neš v glavi ni groša naša. Me farbaš, a? A v čiji to glavi te pitam neš našel peneze, a? Nas dva se nemo nikdar da spomenuli. Si se nekaj premišljava. Mi taj Štefina, znaš, nikak ne ide z misli vun. Nisem ti štel predi reči, ali to je od naveke bil takov tulumaš, da se čovjeku ni splatilo žnjim posla imeti. I ve on sleparoš nad sleparoš i tulike peneze prebrača. A zato se i vi ne hapite glajže malati, ako je to tak dobar posel? Ja, draž. Ja sam v životu sikaj bil, ali naiven, to pak nikdar. A si čul, ne, da samo takove sreća oče? Je, onda nikaj. Kak nikaj? A zakaj si ti tu? Ja tebi. Je. Ja bi po vašem... Če razme, pak o temu celo vreme premišljavam. Če je išče v uvi jami naiven, onda si to na prvi mesti ti draž. Kak meni računica kaže, ti bi anjc a robu delal. Nekaj je. Bom ja misliš tako u priliku pustil z ruk, van se ni nori. Su tu preveliki penezi u pitanju.
cepati i gnoja bi treba preložiti. Daj ga, Rega, ve, pusti na miru, prosim te. Kaj sam ti ni rekel da u tom poslu čovjek mora mira imeti? Joj, joj, Božek moj, pak ja ovak sama nem do Božića gotova. A stopram ja, Regica. Sem ti išla u tri sela za težaki gled po knjikaj. E, a naši muški s bedastoća mi vreme tratiju. Prav, veliš, ja ne znam kam bi se predi dela. Oni se u štagilj zapiraju i stekla čmrliju. E, je, jesu hurmaki, s farbicama si ti igrati, buti mi leti. Se ti je to, Rega, putim onaj picok Štefina kriv. On je njima zotim i bedarijam i glavu napunil. Veli moj Franc, da buju zlatna jajca nesli. Nje, baš tak je moj bulaznil. Sem si mislila, v redu je čovjek malo spil, ne? Na. Pa kad se prespi, mu vre na mesto došel. Al kaj, saki den je se gorš. Kaj misliš, Rega, kaj bu s tega vun zišlo? Za ovakovi kokoši mozgi ne bi bilo čudo če bi jednog dana pakat jajca znesli. Bok, dečki, gotovo je s besnim, Teliće mora proć dati. A ne. No, je došlo rešenje z općine. Kaj, fakat? Zbog radi zagađenja zraka i pretnje od zaraznih bolesti, tak piše. Jesmo ga, jesmo. Venek se bikonja napuhavle. Vam se bi ja znal da bu to tak zišlo. Se čovjek ni higijene držal, gotom je cela stvar. Viš, Tuna, ve bi ti, Dudek, mogli baš i gemišta platiti. Ne bu vam već pod nosom smrdelo. Yeah. Ajde, sestra, ajde, Rita, ajde. Bog, Rega! Bog, daj! Čula kak je Mekulec pobesnil da je dobio rešenje za općine. Ima i prav. Čovjek pošteno dela svoj posel, a mi njemu ovak. Jesmo se jeskazali. Jeve i meni žal da je tak zišla. Kaj moreš? Su me napuntali, kak i tvojega draga. Dobar den. Pak onda susede s Bogom. S Bogom. Bi te nekaj Regica trebala. Kaj je? Znaš, je tvoj draž haj časa pri meni na košti, pa sem ti štela reći da bi nekaj tvoj dala. Kakove kobase, rebreca i tak. Ja nekaj coj dam, ja. Cirku sanere nek hranim, se mortinora. Pak ja ti ne mrem za nikaj draža na košti držati. A kdo te sili? Kastiraj! Ja s timi bedastoćami neću nikaj meti. Kaj je to za kriku? Se nekaj skokoši događa. Kaj je? Kaj delaš? Na, požeri silu i zapamti. Sako to čeka koja je na moju stranu pričmrlji. Sako ja vrata zakrenem. Sako... Pa kaj si to napravila, žena Božja? Je to pošteno? Je to način te pitam? Ti imaš obraze na poštenje pozivati. Ti! Kaj moraš proti meni reći? Kaj? Sem barem ja od naveke suseda kak spada. Sem naj, suseda kak spada, veliš. A je ni tvoj Dudek tužbu proti nas potpisal? Je ni morti loš do svedoči? Se to pravi susedi ponašaju. Kaj god bilo da bilo, tak kako švubiti je pak ni ljudski. Ove vesna je jedna prava s poštene hiže javila. Ljudski, veliš. A kdo je nas bilo trajb ništiti, ste ni pitali je li to ljudski. Onda nišće nikaj ni pital. Nišće! Ja sem viš pitala. Ti? Ja, no, još ne. I kak sem pitala. U cijelem susedstvu jedina sem vam ja, kurma, štangu držala. Al ve je zotim toliko da znaš gotovo. Ve je šlus z ljubavi. Nem ja više vašeg smrada gutala. A jok, dok je mene žive tu Telići, ne! Zapamtila, ti ovo ću zapamtila! Ništa se vi ne bojte, Mikulec. Samo vi u miru nastavite s tobom. Obzidajte još malo sabinu jamu za svaku sigurnost i sve će biti u redu. A če ne? Tulike sam peneze zabil buto, a ve... Naš će vam pravnik sastaviti žalbu za Republičku sanitarnu inspekciju.
Oni će sasvim sigurno poništiti općinsko rješenje. Z vaših usti u Božja vuha, drug veterinar. Glavno da telići dobro napreduju i da su zdravi. Je, je, to je, to je. O čovjek Boži, pa kaj ti ne vidiš da ti pevec na krivu stran gledi? Gledi kam i onaj pri kumu Štefini. Zave, je. A kada bu sliku obrnul na pravu stran, bu gledal na čistan drugi kraj. Dokad bum ja tebe draš, reći te stvari vučim. A pak je to sve jedno, tetec na koju stranu jedin pevec luče. Ne, Draška, nisi čul kaj je Štefina rekel. Saki pravi stručnjak, mam vidi na steklu, je li slikar po štalaj hodi, a kam li ne bi videl na koju stran pevec glavu braća. A pak nek vidi, kaj onda? Kakove su to reći, Draš? Ev će neš delal po regulaj, bu menežer mislim da se ti ne razmeš u naji. Se i ne razme. Nećeš se razmeti, vu tom je stvar. Da je to nekakav kunst, ne bi nikaj rekel. Al obična igrača. No, kaj si se mam potulel. Rajši simple. Vedraš, da glediš pivca ka gledi levo, ga ne smeš videti ka gledi levo, ne ga moraš videti ka gledi desno. Jer ti hoćeš da bu potli gledal na pravu stran, ve mora gledati na krivu stran, me razmeš? Razmem ja, kaj ne razmem. Al meni vam to prebraćanje sve jedno teško dojde. Ja, teško ti dojde, a? A peneze ti ne bu teško prebraćati, a? Je, fakat istina, ljudi, kaj se poseli poveda. Ja, kaj pak da je istina? No, takove bedastoća mogla samo Vucinoberove glavi puhnuti. Nisu to baš takove bedastoće. Moja žene, sestre Mare, zete, ceveć, letima s tim malanjem glažih bavi i ta je toliko toga polučil da to ni moći povedati. Ja, si moram misliti. Ne mreš si ti to presvetlio, prosti, niti misliti. Ta ima više penestek, si mi skup. A koliko je sveta prešao, u Parizu je bil. U Ameriki je bil, a u Londonu pri sami kraljici. Je, i pri rimskem papi. Je, je, bok i bog me i pri rimskem papi. Ovak je stal kraj njega kak jakre blaža. I spominjal se s njim. Viš, viš, kambuju se naši dečki dospeli. Je, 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 je. Kak da papa nema drugog posla nek zjenim Dudekom i Cinoberom trače voditi. O te prosim vas. Bratke, Dudek! To ti vuštaglju, dole imbra! Daj pak ve ovaj oče! Ko je? Ja sam, Franci! Kaj hoćeš? Otpri pak buš videl! Bok, dečki, idemo fletno. Besni je republičkog inšpektora dopelal. Ve se moramo pak skup dati i glasa zdiči. Vredu, imbra, vredu, samo više. Nam ti ni moći ovčas posla pustiti. Bute vi to vupami bez nas fletno obavili. Kako vi to poseletirate? Odi, odi, kaj imaš za gledati, imbra? Kaj me naribavljaš? Pak se valjda ne dela o svetemo tajstvu. Aj, imbra, prosim te, naj čoveka štenta ti, daj odi, imbra. Izotim vi kanite papi iti. Pa kako te papa obhaja? Dečki, dečki, kaj ste to zglaži pa napravili? Najte petati je još će mokro. I zbog radi tega se tulike parade po seli delaju. Pa kaj ti tu, kaj? Nikaj, Francek, samo ti moram reći da meni to po milioni ne diši. A ko tebe kaj pita? No. Misliš da ne znam zakaj skećiš tu kak hezda kobila? Jalen si mi, to je na stvar. Ja sam tebi jalen. A na čemu, prosim te, lepo? Em ti za to nihto na sveti meni dinara dole. Vun ja luš jedan. Ljudi boži, katnicu bi mogel zotim zastekliti da ste mi se začma... Vun sam rekao, vun! On bu mene vuči, skulavec, skulavec. Kak se ne bi žalili kad taj vrak smrdi kaj kuga, drug inšpektor? No kaj bi smrdeli? Pusti, Klara. Polako, drugarice.
Mene zanima što govore prvi susjedi. Pitao sam druga Pišpeka, a ne vas. Je, kaj ja znam, malo smrdi, ne. Al pak ne tak da se ne dalo zdržati. Kaj je, je. Poveći ti, Rega, neka. Telići moraju od ovud proć. To je jedino kaj ja imam za reći. A zakaj? Zakaj? Kako to mislite? Iz kojeg razloga? Iz ovoga razloga. Kaj ja ne dam da meni više pod nosom smrdiju. Ne da mi Bog. Ja tebe, Rega, ne raznem. Pak si sama rekla da ni pošteno. A kaj sam rekla, kaj? A je pošteno da ova tu flundra moje kokoši davi? Je to pošteno, ha? Kaj? Kaj si rekla? Čekajte, drugarice. Pa nismo mi ovamo došli radi kokoši, nego radi Telića. Mene ne zanima pokaj ste vi došli. Ja samo velim da Telići moraju od ovud proć i amen. Ja mislim da je tu sve jasno. Drug Mikulec, zdravo. Samo vi i dalje hranite Teliće. Pismeno rješenje poslat ćemo vam poštu. Hvala, hvala, drugi inspektor, i srećan put. Mikulec, hvala, predo hvala. Sve. Je, jesam u redu. Pišite vi samo rješenja, pišite. I mi bomo pisali Borbeš. Če ne po našem pemo službom na Vrhovni sud. A na naši nosine ni do pene se zgrtal. Toliko da se zna. Kaj je bilo? A kaj pitaš? Kak je zišlo? Nema više pravice na svijetu. Te kaj prodali? Nikaj. Ja vam rekel. Kaj si ti rekel? Kaj? Da si mene poslušal, ve bi milijone imali. Milijone! A kaj, gospod, dela po svoji glavi. A zakaj pa kričite? Kaj sem vam ja kri? Još pitaš! Si samo pogleć, kaj si mi zglaži napravil. Si samo pogleć! A djelaj kak znam. Pa nisam ja vutok puć. A kaj je to? Kaj je to, te pitam? To, pa to je konj na paši. Amnaj, konj na paši. Em je to za svakog poštenog čovjeka zajec. A ti će, ne znaš kak konj zgledi, onda se rajši špiglin pogleć. Zakaj mi pak zmišljate? Če vam nije prav, moram ja i dimu oditi. A tak, dimu bi išel. Vek da si mojeg dosti popil, pojel i popušil. Vek! A kaj si namalal ove dreke tu, kaj to vredi? Pa sam ja to po vašem naputku delal. A, nikaj ti naj mene potvarja, ti si čul? Franca Ožbolta ne ju takvi tutleki za bedaka imeli. To ti sebi zbi iz glave. Kaj to delaš, junec jedan? A, ve si imate. Draž, draž! Palajte sami, kak znate, noc svi jeden stari. Kaj misli ti da buš samo tak prešao? Grdo si se vkanil, če to misliš. Platil buš ti to meni, saki glajš buš platil. Dobro. Jako dobro, Mikulec. Jako dobro. Biće para. A, se misliš, Regica, kako vi su špičoki bili da su došli? A ve, kak buhtli. Če se prav zime, tetec i nober i ja smo šlaprčke znesli, a Mikulec zlatna jajca.